Na veoma važnu temu o reproduktivnom zdravlju održano je predavanje u gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pazovi. Još jedna tribina u nizu koju organizuje ova srednja škola jeste pokazatelj da se o ovoj temi mora na vreme govoriti sa mladima. Ovaj put gost predavač je bio specijalista ginekologije dr. Bojan Inđić. Naši učenici već dosta toga znaju. U današnje vreme dostupne su im mnoge informacije i mnogi podaci, dostupan im je internet, čak i sistemi veštačke inteligencije, ali postoje neke stvari na koje mi stariji, posebno mi koji smo stručni u tim oblastima, treba da im ukažemo i na što treba posebno da obrate pažnju. Ja ću se truditi da ovo predavanje bude interaktivno, odnosno zanimljivo, sa puno nekih pitanja koje ću možda ja postaviti, a i očekivaću svakako da mi oni postave neka pitanja ili neke zanimljivosti, da ispričaju neke zanimljive događaje iz svog života, pa da o tome prodiskutujemo. Prava žena i muškaraca jeste da budu informisani, da imaju pravi pristup sigurnim i efikasnim metodama planiranja porodice, kao i pravo pristupa odgovarajućim zdravstvenim uslugama. Zbog toga je važno odpočeti sa edukacijom na vreme, naročito dece u periodu puberteta. Mi smo procenili da je ova jedna od najvažnijih tema i da naši učenici treba da budu obavešteni o tome od onih koji su stručnjaci, a dr. Inđić jeste to. Posebno nam je zadovoljstvo što je dr. Inđić učenik, nekadašnji učenik naše gimnazije. On je gimnaziju završio kao đak generacije, danas je jedan od najuspešnijih lekara ove oblasti i vrlo smo ponosni na sve njegove uspehe i srećni što je deo tog znanja došao danas u našu školu da podeli sa učenicima, pošto je pravo vreme da se učenici obuče o temi vezanoj za reproduktivno zdravlje. Ovakva predavanja i interaktivna komunikacija sa decom je sigurno ključ da se oni opuste, pitaju sve šta ih zanima i saznaju nešto novo od stručnjaka iz svoje oblasti.